Broj pregleda u COVID-ambulantama, kao i broj hospitalizovanih u bolnici tokom poslednjih nedelja raste. Tako je u prve tri nedelje februara prosečan broj pregleda iznosio 701, dok se u poslednjoj sedmici beleži porast za 300 pregleda. Juče sam imao sastanje sa profesorom Teodorovićem i sa profesorom Vekićem, državnim sekretarom ministarstva zdravlja i trenutno situacija je mnogo bolja u Leskocu, nego bilo gde u okolini, od Vranja, preko Niša, Toplički okrug, gore Pirotski, ali to ne treba da nas zavara, jer zati sami da uvek posle mirnog perioda ono što se dešava u okolini, u okruženju, se polako li sigurno prenosi i na okrug koji je u ovom trenutku u čitavom tom regionu najbolje stojeći kad je u pitanju COVID-19, i epidemiološka situacija Od početka imunizacije na području Abrličkog okruga ukupno je dato 37.788 doza vakcine, a revakcinisano je 14.713 lica. Na teritoriji grada Leskovca dato je 27.725 doza vakcina, a revakcinisano 10.826 lica. Inače, prema zvaničnim podacima Zavoda za javno zdravlje, od početka epidemije na podrušju Jabloničkog okruga potvrđeno je 7.775 slučajeva COVID-19. Takođe, od početka epidemije na teritoriji okruga registrovano je i 180 smrtnih ishoda.